Ivana Žigon, umetnica istančanog ukusa, produhovljena i prefinjena, može se nekome učiniti kao da ne pripada našem vremenu, a zapravo nas podsjeća da vreme pravih vrednosti i izuzetnih ljudi nikada ne prolazi. Prvakinja drame Narodnog pozorišta ostvarila je u teatru niz uloga za koje je nagrađivana prestižnim domaćim i stranim priznanjima, o čemu će kasnije više biti reči. Sa samo 8 godina dobila je svoju prvu ulogu u televizijskoj drami Nora i potom još nekoliko kao dete. Kasnije je kao profesionalna glumica ostvarila još niz uloga u pozorištu, na filmu i televiziji. Već dugo je, međutim, nepravedno zapostavljena kao glumica. Od 2000. bavi se režijom video radova, među kojima se izdvajaju intervjui sa predsjednikom Belorusije Aleksandrom Lukašenkom, velikim ruskim rediteljem Nikitom Mihalkovim i drugi. Pored svega toga, Ivana je i predsjednik Društva srpsko-ruskog prijateljstva i umetnički rukovodilac recitatorsko-pevačkog ansambla Kosovski Božuri, čiji su članovi deca iz enklava Kosova i Metohije. Sa ovim ansamblom održala je preko 100 koncerata u Srbiji, Crnoj Gori, Rusiji, Belorusiji, Francuskoj i drugim zemljama na srpskom, ruskom i engleskom jeziku. Bavi se već dugo i humanitarnim radom vrlo ozbiljno. Objavila je i album sa prelepim uspavankama iz celog sveta. Njena priča o Beogradu počinje na Senjaku, u porodičnom domu gde je sa bratom odrasla, uz majku, našu veliku glumicu Jelenu Jovanović Žigon i oca, legendarnog velikana glume Steve Žigona. Tu danas živi sa suprugom, sinom i majkom. U kući imaju i pravi, samo prostorno mali muzej njenog oca Steve Žigona. Jeste, kreće sve iz tatine mladosti. Ovo stvari, rekla bih, muzej veoma originalan po tome što se u njemu igra i fudbal. Evo, Steva, moj mali, je pre neki dan razbio jednu od slika loptom. U stvari, ovaj muzej zato i liči na mog oca, jer u njemu se živi. Znači, muzej mene uvek podsjeća pomalo na nešto mrtvo. A tata je toliki bio svojom umetnošću i životom protivnik svega što je loše, po najviše smrti u našim životima, pa i njoj samoj, da mi je jako drago da je on stvoren dok se rađalo dete ovde i dete tu živi, igra, kažem, fudbal, ponekad razbije po neku sliku, ali mi se, da kažem, tome radujemo, jer je to znak da je tata sa nama, da se nekako i on igra tu. Jer on je mnogo voleo da se igra, jer to jeste suština pozorišne umetnosti. Od svih nagrada koje su, pošto muzej kreće još na stepenicama, od svih nagrada smo izdvojili njegovu, kada je osvojio 3. mesto u Sloveniji kao gimnastičar još 39. godine. Ovo je njegov otac i tu su stare knjige iz Slovenije. A ovo su tatine knjige koje je donao 48. iz Rusije i ovo ovde. Njegove neke od glavnih uloga, pošto ih je bilo previše, i neke od njegovih fantastičnih režija, pošto smatram, mnogi tako smatraju Berček, eto je to da kažem, otvorenije govori da je tata u stvari bio jedan od najvećih reditelja sveta pozorišnih, ali suviše išao napred u odnosu na tako jednu poprilično malograđansku sredinu u Beogradu i nije nikad bio deo klana. To je već opšta priča. Da, jedan tisti klan vodi kulturu već 30 godina, iako se na izgled vlasti menjaju, ali niko ne može protiv tog klana da se izbori. Ovo su DVD-evi, osim filmova. Sve što sam uspela da nađem, i presnimili smo na DVD-eve, moj muž i ja, zaista je to bio veliki posao. To je sve bilo dok sam bila u drugom stanju, jer je tata negde tada umro. I sa puno, znači, podata, punim podacima, kad je bila predstava, gde, ili radio snimak. Radio mi je puno pomogao, radio, tata je snimio nekih, mislim, 90 ili više drama, samo na radiju. A da ne govorimo o serijama, o televizijskim dramama.
To je zaista jedno veliko bogatstvo. Ovo su njegovi rokovnici u kojima je zapisivano sve što je radio. On je toliko imao obaveza da jeli bez toga ne bi mogao da se snađe. Šta je sve trebalo u toku jednog dana uraditi sa probe na snimanje neko ili na radiju ili na televiziji, pa uveče je glavna uloga. I tako, u stvari je tako i nastradala su pluća, tako to ljudi uglavnom ne znaju da glumci koji igraju glavne uloge naročito udišu najviše, koji najbolje govore, koji se najviše žrtvuju, ali koji hoće na jednom dahu što više da kažu, udahnu najviše prašine i pluće stradaju. Ali dobro, mislim da njemu nije žao da je davao sebe do kraja skroz. I ovde su tako, imamo pisma od najčuvenijih ruskih umetnika, Zavadsko koji je bio najčuveniji učenik Stanislavskog, Carjova koji je bio najčuveniji i upravnik i reditelj ruski. I imamo od Sartra poruku, Stevi, tako, od naših, puno od naših, od Krleže do Dobrice Ćosića, svih pisama. To se čuvalo, ovde su izdvojeni neki od, da kažem, glavnih eksponata. Tako da mislim da ovakav arhiv možda nema niko više u Srbiji, ali mislim da je tata to i zaslužio. Smirite se, čoveče. Pustite majstora da radi na miru. Recite mu, molim vas, da radi pažljivije. Molim vas. Hoću. Meni se čini da vi previše slijepite za tim automobilom. Kako to mislite? Šta je auto? Gomila gvožđa? Pa, ne bih se ja složio. Ne. Smirite. Neka prestane, molim vas, neka prestane. Ja to ne mogu da izdržim. Možete li vi tu vašu ljubav da podelite s nekim drugim? Mogu, što mi... Ja ženu imam, a decu imam! Ali on nije pokazio nikakvo razumevanje za auto. A vozili smo u tom autu, ne voze se! Legendarni Seva Žigon, ruski, slovenački i srpski student glume, bio je jedan od prvih asistenata na Fakultetu dramskih umetnosti, odmah pošto je ova ustanova osnovana. Igrao je najviše u Jugoslovenskom dramskom pozorištu i Ateljeu 212, u mnogim filmovima i serijama. S godinama se sve više bavio i režijom. To je tek delić umetničke biografije ovog velikana. Tata je bio, osim što je bio veliki reditelj, glumac, on je bio i pisac. Tako piše na njegovom grobu. Nekako sam slutila da bi tako volao. Glumac, reditelj, književnik. Napisao je puno knjiga i monolog o teatru. I posljednji dan života su mu javili iz Udruženja književnika da je proglašen kao počasni vanredni član. Toliko se tome radovao. I eto, baš se i to poklopilo posljednjeg dana života. I od svih tih knjiga, od svih intervjua koje sam našla, moj muž je 2000 stranica oživeo u kompjuteru. Ja sam htela da svedem na najveći koncentrat, da kažem. I tu se desila jedna knjiga koja se zove Tako je govorio Žigon. Ja sam je nazvala i kao Igra staklenih perli, jer sam se poigrala sa njegovim mislima, na primjer, iz 70. i 2000. ne znam, i 97. i sklopila jednu misao, jer sled njegovih misli bio jako dosledan i on je u stvari imao sistem svog razmišljanja, svoje pozorišne filozofije. I ne samo pozorišne, nego i životne i političke. I to je sve stalo na možda 20 kucanih strana, ali tako uzvišene sadržine, takvih definicija pod znacima umetnosti, jer naravno se umetnost ne može definisati, ali svakodnevnu banalnu istinu uzvisiti na nivo metafore, to je obaveza umetnosti. Umetnost je nekad laka, nekad težak rad na samom sebi. Umetnost je avantura sa neizvesnim krajem. Umetnost istražuje sveopštu ljudsku povezanost. Umetnost je nastojanje čoveka da opšti sa okolinom, sa drugim čovekom, sa svojim bližnjim. Umetnost pokušava da zapuši rupu kroz koju veje besmisao. Umetnost se bavi jednom plebejskom, svima dostupnom, svima datom na ocenjivanje, svima razumljivom, a opet nikada dovoljno shvaćenom materijom koju zovemo ljudski život.
umetnost je nauka o tome kako možemo živjeti zajedno i tako dalje i tako dalje. Mislim, ljudi kad uzmu ovu knjižicu kažu, pa šta je to, je li to skup misli svih ljudi o pozorištu na cijelom svetu? Ja kažem, ne, ovo je svet, to su sve tatine misli. Tako da nije mi bilo teško da razvijam neku svoju svest o životu i o pozorištu. Zaista sam imala jednu veliku privilegiju u stvari. Mada moj tata i uopšte i mama su takvi da nisu voleli mnogo privilegije i nisu ih ni imali. Ali zato sam se i trudila da tu privilegiju nekako podelim, to bogatstvo sa drugim ljudima. To je ono najveće bogatstvo. Tata mi je to ostavio i eto, to je, mislim, najveće bogatstvo koje u stvari čovjek može da nasledi. Jedna pesma za vas. Kako, koja je jedna? Samo moja. O jelo Jelena. Jesi joj skoro ljubljena. Raskošnu umetničku biografiju ima i Ivanina slavna majka, naša poznata glumica Jelena Jovanović-Žigon. Poreklom iz stare znamenite crnogorsko-beogradske porodice, važi od mladosti i za pravu damu i lepoticu. Naša publika je pamti recimo po ulogama u televizijskoj seriji Više od igre, u filmovima Lude godine, Žikina dinastija, Ptice koje nikad ne polete i mnogim drugim, kao i u brojnim televizijskim dramama. Međutim, manje je poznato da ima iza sebe i bogatu međunarodnu karijeru. Ostvarila je mnoge glavne i druge značajne uloge u nekoliko svetskih zemalja. Ovo je mamine kuće i tata je s ponosom govorio. On je govorio o njenom deki, mom pradeki Mitru Martinoviću, koji je bio jedno vreme čak i predsjednik vlade Crne Gore. Govorio je moj djed Mitar, jer on je usvojio, ponosio se tom maminom, da kažem, i maminom poreklom, i njenom blagorodnošću, i lepotom, i talentom. Da kažem, i ona je mnogo nastradala zbog tate, zbog njegove revolucionarne svesti. On se borio protiv svih mogućih nepravdi. Ja, vi sami znate koliko ih ima kod nas, a i uopšte svuda ih ima. I mama je puno postradala, ali nikada se nije, da kažem, žalila. Njena velika karijera, ona je snimala po Australiji, po Italiji, sa Stuartom Grangerom. Postoje knjige u Nemačkoj koje su posvećene delom i njenoj umetnosti i njenim ulogama na filmu. Sve je to ona nekako, da kažem, uložila u nas i na neki način zapostavila. Ali ja sam uverena da te njene glavne uloge nijedna, da kažem, opcija ne može trajno da uguši, da će to jednog dana biti prava istorija filma kad dođe neko, da kažem, pravednije i normalnije vreme. A što se tiče tog Beograda, njenog jedva čekam u stvari da vidim njenu emisiju, jer to kad ona počne da priča kako se izlazilo na reku, kako su šetali peške, koliko je to sve bilo bliže, bez gazele, koliko se stizalo do grada sa Senjaka. Meni je to jako interesantno, kako su se kupali na reci. I tako. Eto, to će ona bolje da vam pokaže. Inače su njih tri stvarno bile čuvene lepotice, tri sestre. Svetlana, koja je bila urednik muzički Radio Beograda i čiji je muž Dragan Marković osnovao Studio B. On je glavni osnivač, znači, bio Studio B. A moja tetka Božana, pa evo, čovjek koji ode na balet, videći njene, na bilo koji balet u Narodnom pozorištu, videći njene prekrasne kostime. Tako, to su bile tri sestre, zaista čuvene, ne samo sa Senjaka, nego beogradske. Aprendimo sa quererte, des de la historica altura, donde el sol de tu bravura. Nastavili smo razgovor na balkonu Ivanine porodične kuće. Ponosna je, kaže, što uprkos nezavidnim materijalnim uslovima u kojima živi kao i većina građana Srbije, uspeva da sačuva porodični dom i muzej posvećen njenom ocu. Drago mi je da sam mogla da otkrijem, da kažem, da u Beogradu postoji takav muzej. Pa nadam se da će jednog dana biti otkriven u nekom punom sjaju za Beograđane. Tražim nekako način da bude živ, da se u njemu rade neke radionice, da se
pa sigurna sam da će biti jednog dana razumevanje za tako nešto. A ovo su jelke koje je moj otac posadio i iako je ovako, da kažem, kuća dosta teško je izdržavamo i tako dalje. Ja se borim da je ne prodajemo nekako, između ostalog, i zbog tih jelki i breza koje je tata posadio. Jeste da se odrastalo drugačije, ja uvek to citiram, možda se ponavljam, ali nisam se ljuljala u običnoj ljuljašci, već u ljuljašci u kojoj je Otelo ubio Dezdemonu. To mi onako najmetaforičnije govori o mom čudnom detinjstvu, koga se ne sećam baš ponajviše, ali kada sam krenula na akademiju, bila sam devojka koja onako ne liči na te beogradske frajerke, da kažem, koje su se upisivale na glumu. Bila sam strašno stidljiva i govorili su mi, pa kako ti misliš na glumu kad tako govoriš, kad ne umeš ni da govoriš. Međutim, kad sam izašla na scenu i kriknula i počela da urlam, oni su videli da tu nešto, da ima nešto od toga u meni. I bila sam zaista prva ono na prijemnom, upravo verovatno zbog njihovog tog šoka da od jedne mirne, da kažem, devojčice stidljive. I dan danas nosim te, da kažem, krajnosti i iz nekog finog, da kažem, i tako slatkog, da kažem, ponašanja. Umem i tekako da se borim za ono što verujem i otuda i mnogi problemi koje imam. Ali mislim da čovek i ne treba da beži od sebe, a i ne može da pobegne od sebe, a naročito ako su neke stvari vredne. I zahvaljujući toj borbi jeste da sam puno žrtvovala što se tiče svoje lične karijere i da me, eto, po mom mišljenju, zaista po nekim crnim listama ne puštaju na televiziji. Mislim da sam uradila mnogo toga što je, da kažem, možda značajnije od poneke uloge i tako, koje sam izgubila. Tako, ne može čovek sve. Ne može da očekuje da se, da kažem, suprotstavlja, a da prima ono, da kažem, neke... Da biva nagrađen za to. Obično ljudi koji su se borili za neke stvari su bili za to i platili su to nekom cenom. Ja ušla, a oni izbečili. Ovako. A ja bješ kukala! Naše ruške! E, tačno ću te častiti. Mislim, ono, jedan kljub, ha? Ja ti to vas da obećavaš, bo toga ništa. Bučka, kad obeća, to mora da bude. Ja zbog obećavam! U Ivaninom kutku porodičnog doma porazgovarali smo o onome što radi u novije vreme, s obzirom da već više od decenije ne dobija uloge ni u teatru, ni na filmu i televiziji, ako izuzmemo male role u dva italijanska filma. Knjiga u stvari uvek najbolje govori sama, ali imam tu neku nezgodnu osobinu da kad završim neko delo, pošto raznovrsne stvari radim, završila sam i uspavanke, svih jezika i boja, video spotove koje sam 7 godina snimala, pa ovu knjigu, pa sad je bio nedavno koncert Dana pobede nad fašizmom koji prerasta u stvari u 250-očlani musical o antifašizmu, što mislim da nigde na svetu se u stvari takav musical nikada nije odigrao. Puno ima, tako da kažem, različitih. I onda ja jedno završim, drugo krenem i nekako ne dođe do publike, ne samo zato što sam većinom zabranjena, najviše zbog toga, ali i nekim mojim, da kažem, nemarom, jer krenem nešto sledeće i onda se ne posvetim, recimo, da to ode u knjižare, da to stigne zaista do po stvari, potrebna je čovjeku pomoć oko toga. Trebalo bi, ne znam, ako je, kao što si rekla, Dobrica Ćosić je napisao da je to najbolje što je napisano o pozorištu na našem jeziku. Kada je neki takav autoritet to rekao, ja sam očekivala da će se neko zainteresovati, da će, da kažem, neko nešto o tome napisati. Mada su moje kolege već unapred, ja sam davala puno, napisale i Gojko Šantić i Olga Savić, Mira Stupica u samoj knjizi i tako dalje. Ali sam očekivala da će neko od knjižara, od uopšte te kulturne javnosti biti za to zainteresovan.
I tako to onda ostane, čeka neko svoje vreme. Pa moj film o Golom otoku sam uradila. Vodila sam 50 golootočana u Moskvu. Imala sam takvu priliku na poziv Centra nacionalne slave Rusije. Kao predsjednik društva Srpsko-ruskog prijateljstva sam mogla da ih vodim. I snimili smo film, fantastičan kamerman Vasko Vasović. I ja sam to posle režirala i montirala sa Sašom Radonjićem. I to je onako bila premijera u, da kažem, prepunom Kolarcu. Bili su svi golootočani. Obeležila se tako 60-godišnjica, čini mi se, otvaranja tog zloglasnog logora. Od kada i jeste u stvari jedna antiruska klima u našem društvu, tad antisovjetska, sad antiruska, protiv koje se borim i koja je u stvari najveći pečat ostavila i na mom tati i na meni. Moj tata umeo da kaže sve bi mi možda i oprostili, ali veliku Rusiju koju sam ovde ipak na neki način svojim režijama, svojim razmišljanjima za koju se zalagao protiv te, da kažem, presahle misli evropske koja više, on je umeo da kaže, to nije više Evropa Šekspira i Beethovena, to je sada jedna duhovno uništena prostorija. I to je govorio još pre 20 godina, tako, a to nas je dosta stiglo i mislim da smo u lepom položaju, da treba da uzmemo sve najbolje i da naše srce bude otvoreno. A ja se uvek borim za ono što je zapostavljeno, znate, da neko sad krene da nam zabranjuje dostignuće evropske umetnosti, ja sam sigurna da bih bila prva koja bih se borila da se to povrati. Ali eto, tako to dođe u životu. Tumano gloriosa i fuerte sobre la historia dispara cuando todo Santa Clara se despierta. Ivanu smo zamolili da nam kaže nešto više i o svojoj knjizi, jer ovo neobično ostvarenje, čini se, sažima njenu glumačku pozorišnu priču. One su potpuno različite, vrlo su ženske nego tatine, ali je sve ono što je tata ulio u mene svakako bilo početak ove knjige. Pozorište je u ovoj knjizi i utroba majke i sklonište od beskraja, tako. Meni se čini da u pozorištu ljubav, koja je glavna sadržina i vrednost naših života, da više nije na promaji svakodnevnog života. Da je oko ogledalo duša, a suočen sa pozorišnim ogledalom, kao sa okom čitavog čovečanstva, dopiremo do svih ljudskih boli, skrivenih osjećanja, u pozorišnom oku zapisana istorija ljudske duše. Ona je i pozorišna barka za mene u kojoj ćemo, kao što u Nojevoj barci sačuvano, da kažem, sve životinske vrste, da će u ovom vremenu otuđenja upravo u pozorištu biti sačuvana sva ljudska osjećanja. Da lepota jeste oivičavanje nekog višeg smisla, a da uramljena treptajem gledaoca osjećam kako život struji uramljen portalom scene, uobličen uzvišenim smislom umetnosti. Da se u pozorištu nalazim iznad nadmorske visine stvarnosti. Na prostenijom u slobode, u majšnom veličanstvenom prostoru večite sadašnjosti. Ima puno o ljubavi, ima puno... Prvi čin je pozorište, drugi čin je ljubav, treći čin je aplauz, na neki način kraj, smrt, ali na jedan vrlo optimističan način, pomalo filozofski. Tako da nije uobičajena knjiga kao što glumci obično prave o sebi. Ovo je zaista oda pozorištu, jer ja sam se na kraju krajeva na neki način rodila u pozorištu. I nije mi ni čudo da mi je to utroba majke. Da kažem, zaista me porodilo i neko moje udaljavanje od pozorišta traje upravo od onda, od kad se pozorište udaljilo od samoga sebe, od kad više pokušava da bude nešto drugo. A čini mi se kad uskoro nastane taj trend da se pozorište vraća sebi, ja ću se vratiti svojoj majici. Nani, nani, savu, malo dete.
Ivana Žigon povela nas i do svoje nekadašnje osnovne škole Stefan Nemanja na Senjaku, koja se nekada drugčije zvala, ali je izgledala gotovo isto. Stefan Nemanja sada se zove, u moje vreme se zvala Branko Parać. I ne mogu da kažem, meni je mnogo žao što se promenilo ime, bez obzira što je dobilo jako lepo ime, ali mislim da čovek treba da poštuje svoju istoriju i da ne može da menja istoriju svaki dan. Ali eto, podjednako je volim, eto, i Branko Parać i Stefan Nemanja, tim pre što, eto, ja sam bila tu u Branko Parać školi, moj sin će da dođe u Stefan Nemanja, ovo je sad u septembru. I nekako sa novim osjećanjima, kao da ću ponovo da preživljavam detinjstvo kao u ostalom i u Čarobnoj kućici, što jesam. Mnogo je lepo. Imali smo čak i napolju časove, sećam se. Nadam se da i sada deca imaju. Bila sam na nekim priredbama ovde, stvarno su divni ljudi, divne učiteljice, tako da se nadam da će ono prelepo detinjstvo koje sam ja ovde imala imati i moj sin i da imaju sva deca ovde. Ali nekako mi se čini da vreme danas nije baš tako bezbrižno kao što je bilo tih davnih godina kad sam ja ovde išla. Divno, ima dud, imaju, da kažem, dole je parkić gde smo se mi krili. Svako imao svoje sklonište. Mi smo u jednoj kući preko puta napravili sklonište, tako rastu deca ovako u tim krajevima koji nisu skroz zabetonirani. Ja sam, mene su uhvatili tu grupicu, svako imao negde sklonište. Mi smo u jednoj šupi od jednog starog čoveka, posle smo ga zvali sebični džin, u jednoj šupi koju on nije upotrebljavao, mi smo sredili šupu i napravili sklonište. I mene zvala direktorka da kaže Ivana i drugim devojčicama, šta vi to radite, vi uzurpirate tuđe zemljište. Pa znam, ali šta će to njemu? On to ne koristi, mi smo to sredili. Tako da sam uvek bila uporna u svojim idejama i čak i kad nisam bila u pravu. Nani, nani, samo malo dete. Nani, dok smo šetali dvorištem škole Stefan Nemanja, Ivana nam je otkrila i jednu zanimljivu priču o jednoj od njenih uloga na televiziji koja je ostvarila još kao dete i prvoj školskoj ljubavi. Kao mala sam više snimala nego tih televizijskih drama i to nego sada, nažalost. Mada vidim da se sve ređe i snimaju. I kada sam išla na casting za jednu, od njih predložila sam dečka u koga sam bila zaljubljena. I nas, mi smo se držali za ruke, išli smo možda četvrti, peti razred, išli smo ovako vuda i cela škola nas je pratila kao na događaj, snima se drama. Za mene je bilo sigurno, njega nisu uzeli, bio je, kažu, previsok. Tako, nedavno sam ga srela u Aranđelovcu, živi. Zbog iste školske simpatije, naša sagovornica je kao dete učinila još nešto. Ovde isto bilo, bila sam mnogo zaljubljive prirode i taj isti dečko je bio kapiten susednog odeljenja tima i mi smo pobedili moje odeljenje. Međutim, ja sam ukrala od mame, to je tako negde peti razred, ukrala sam od nje neku statuu, neku nagradu pozorišnu i otišla sam kod direktorke i rekla kako su oni pobedili. Jer je moja namera bila, nisam htela statuu da dam nekome. Mislim, ja sam računala već unapred da on mora da pobedi. I onda sam slagala direktorku da uruči statuu timu koji je izgubio. I to je bio smeh. Ali valjda su mi oprostili. Bila sam stvarno valjda dobra učenica. Inače sam bila fina, ali u trenutku kad se pomamim, to je strašno. Evo to, lepo, lepo je setiti se svega toga. Pro
Prošetali smo i do Hyde Parka na Senjaku, za koji je naša sagovornica vezana od detinjstva. Hyde Park se nalazi ovde na Senjaku, tu gde smo se rodili, u stvari u toj kući gde smo bili, rodili smo se moja mama, ja i moj sin. Moj brat se rodio u Ljubljani. Hyde Park je, čini mi se, malo poznat park u Beogradu i ne dolaze ljudi toliko da šetaju. Možemo posle da pokažemo, imaju nove one mašine za vežbe i sada dolaze tu na vežbanje ljudi. A ovako, sretila sam puno intelektualaca, recimo kao što je pokojni Mihajlo Marković, stalno je šetao ovim parkom. Od uvek sam volala onako uveče, naročito kad je leto, kad je sparina, dođeš ovde, veliki hlad, visoke drveće. Steva i ja sad skupljamo to kad treba za obdanište, za neke plodove, pa se od toga nešto pravi. Tako svega ima. Interesantna priča, evo možda je to baš bilo na ovoj klupi, možda i na onoj tamo, ne znam. Mislim niže dole, da, niže dole. Ja sam vežbala, pričala sam već, bila sam stidljiva jako kada sam spremala prijemni za akademiju. I tata me savjetovao da bih razbila te svoje blokade, da idem da, kože, idi viči u park, idi deri se, idi probaj to na hiljadu načina. Ti moraš to odbijam da bi ti leglo u usta. Govorila sam pesmu Marine Cvetajeve Odbijam da bivam, koju je napisala pred samoubistvo. To mi je bila recitacija na prijemnom. Ti to odbija, moraš da kažeš na milion načina. Ti moraš ovo, ti moraš ono. Ja dođem stvarno onako sva u nekim vojničkim gaćama, čupava ovde. I tu malo urla, malo sednem odmori, malo prošetam, pa onda opet monolog, pa tako dalje. I urlala sam odbijam da bivam i tako odbijam! I to sve. I u jednom trenutku ja vidim dva policajca ovako šibaju, ovako, dolaze do ove klupe, hvataju me ovako, gde je otišao, šta je bilo? Ja kažem, šta je, po čemu se radi, mislim. Ja stidljivo, ono, pretvorila se iz te, ono, opet, a šta je bilo, pa ja vas ne razumem, pa šta je bilo i to. Oni kažu, nemoj da se stidiš, nikome mi to nećemo obelodaniti, šta ti je uradio. Oni su jednom reču mislili da neko može tako da se dere samo ako je silovan. Ja kažem, a niko me nije silovao, ja samo pripremam prijemni za glumu. Tek potom, posle toliko odigranih predstave, sam umirala u pozorištu jedno sigurno 400-500 puta, jer sam igrala i Nastasiju Filipovnu i gospođicu Juliju i Dezdemonu, sve koje su završavale dosta nesrećno. Shvatila sam da zaista ima u tom događaju neke simbolike. Zaista čovek na neki način u glumi siluje svoju dušu da postaje nešto drugo, da se prilagođava toj ličnosti, da zaista je to veliko nasilje vrlo često prema samima sebi. I mislim da ti policajci su ispali dosta pametni što su tako nešto pomislili. Ja sam im rekla, molim vas sedite, da ih uverimo, oni nisu uopšte hteli da mi poveruju. Sedite, vi ćete biti moja prva publika. Tako sam imala neke, tako da kažem, apstraktne svedoke moga početka. Ja sam stala pre njih, rekla sam ceo, oni su ovako gledali. I kao, kažem, pa što ćutite, kako vam se sviđa, mislim. Kaže, znaš šta, mala, kad sam ja trčao 25. maja do ovde, kao bez daha da te spasavam. Nema te akademije na kojoj ti nećeš proći. Kaže, ne postoji. Dešavalo se i kasnije, kada je Ivana počela da se bavi glumom profesionalno i niže uloge i nagrade, da se njeno zanimanje učini čudnovatim kada je izmeštena sa pozornice. Na nekom već predstavi ženskog orkestra gde su igrale sve najčuvenije glumice od Olivere Marković, Ružice Sokić, Seke Sablić. I to mi je tako bila prva nagrada i to za komediju baš sam dobila u toj predstavi, ali još tek sam diplomski vežbala.
sam već na akademiji igrala. I u parku isto tako ujutru sam se digla da spremam diplomski u Tiftu. I ja sam igrala opet neku Aha Joe koja je isto umirala. I ja sam tako padala i dizala se, jer ona se kao nadrogirala jer je ostavio neki i to. I onda sam ja glumila, padala i to sve. I došle su neki, ja vidim u jednom trenutku, ja ležim u travi, ustajem, glumim i vidim dve devojčice iza žbuna ovako. Ja sad šta, jadne devojčice, mislim, prva misao u glavi, šta su skrivile, mislim da ovako nešto vide. Kažem, ništa se ne bojte, ja sam glumica buduća i ja vežbam za diplomski ispit, ništa se ne bojte. Kaže, nama je učiteljica rekla da ste vi ludi. Tako da su to onako dve metafore i dva zaključka. Kako su videli policajci onoga ko glumi i učiteljice. I ove, ima istine u jednom i u drugom. Miliki ti moj, vezmi minja saboj, tam kraju daljokam ti nazavioš minja. Stigli smo i u Skadarliju, još jedno čarovno mesto koje je važno Ivani Žigon. Jedan od razloga je pomalo neobičan, nesvakidašnji, kao i ona sama. U stvari to je bio neki stav, borbeni stav koji sam zadržala do kraja. Pa čak na neki način sada i kada ne igram trenutno u pozorištu, mislim i da je to jedan vid borbe. Krenula sam u pozorište zaista puna ideala. To je bilo jedno ipak drugo vreme. Sada je sve manje ideala i čovek se u stvari sa zebnjom, ako bi mi sin krenuo na pozorišnu akademiju, zaista ne znam šta bih mu rekla. U ono vreme smo ipak svi verovali da smo upisali akademiju, da igramo velike uloge, da publika to voli. To i danas mislim da publika voli pravo pozorište i da zato strada i pati što pravih pozorišnih predstava ima sve manje. I došla sam prvi put i poslednji put sam radila u Beogradskom dramskom pozorištu krmeći Kas Ace Popovića i bilo je jako teško i u ono vreme za mene dobiti ulogu, jer zaista pozorišni klan koji vlada Srbijom sudio je najpre mom ocu pa meni. Znači nije se menjao, nije posustajao. Nekako su, znate, kritičarima i onima koji ne rade na sceni i ne daju sebe. Publici je mnogo lakše da duže požive nego glumci koji se daju i u principu rano odlaze iz života. I ja nisam mogla da se mirim sa time da jedna odlična predstava nema publike. Otišla sam u marketing pozorišta i rekli su mi, pa šta, vi ste krivi, šta mi možemo, ne prodajete se, ovo, ono. Ja sam rekla, hoćete ja da vam prodam sledeću predstavu? A oni su ha, ha, ha. Ja sam otišla do upravnika, rekla da ja hoću da prodam predstavu. I mislila sam, otići ću, iskoristit ću taj svoj mladalački šarm, ali do nekih direktora prodaću karte veoma lako. Međutim, izbija onaj čuveni 9. mart. I pozorišta su prestala da rade. Dakle, ja nisam mogla nikome da prodajem karte, jer nisam znala kada će proraditi pozorište. Kao za inat, 16. je bila predstava, pozorišta su proradila negde 14. Baš onako pat pozicija da u stvari i ne možeš da prodaš karte. I ja sam rešila sa pokojnim Milanom Erakom da krenemo u Skadarliju i da idemo od stola do stola i da prodajemo karte. I baš mi je lepo sa toga da se setim. Miliki ti moj, vezmi minja saboj, tam kraju daljokam nazavioš ti minja sestroj. Doživjeli smo zaista neverovatne stvari. Pijani ljudi su rekli, daj mala 15 karata. Onda ja dođem i kažem, ali znate, meni uopšte nije potrebno da vi kupite kartu da ne dođete. Meni je potrebno da vi dođete u pozorište. Ma mala, daj 15 karata. Pa jedan je govorio, pa zar ti nama na noge da dolaziš umesto mi da dolazimo glumcima na noge?
ljubili mi ruku. To je bilo onako jedno veče nezaboravno. Čak se završilo vrlo simbolično na Trgu Republike. Ispratio me Milan autobus, poslednji, onaj, u stvari posle ponoćni. Jedan starac je posle 9. marta, Hrvat, koji se borio protiv Ustaša i bio u Partizanima, hteo je da se ubije. I otišao je da se rastane od mesta gde se prvi put razočarao u Partizane, ne u Partizane, nego razočarao se u ideologiju, jer ga je sin posle 9. marta povredio i rekao mu je da, eto, da su oni okupirali Beograd, a ne da su ga oslobodili. I mi smo mu poklonili karte, ja sam ga ubedila o nešto u principu kao... molili smo ga da se ne ubije, da nema razloga, da mi poštujemo Partizane, da ima puno mladih koji poštuju, da je njegov možda sin trenutno zanese nekim tako površnim stavom. Ali... I tako se mnogo toga izdogađalo to veče, a predstava je bila puna 16. A te večeri nikoga nije bilo ni u jednom pozorištu, jer se kao Milošević obratio prvi put posle 9. marta građanima i onda je sve bilo pusto, svi su gledali to na televiziji. A Krmeć i Kasa Ace Popovića bio je krcat i to je bila neka moja prva mala pobeda. Verovala sam da malim pobedama možeš da dođeš do velikih rezultata. Ivana nam je rekla ponešto i o svom posvećenom radu kao predsednice društva Srpsko-ruskog prijateljstva, koji je u tesnoj vezi sa njenim humanitarnim radom i stvaralaštvom u okviru hora Kosovski Božuri. U ovom ansamblu je okupila preko 500 dece sa Kosova i Metohije. Nastupaju širom Evrope. U Moskvi je Ivana 2002. osnovala Dane kulture Kosova i Metohije, omogućila stipendije studentima, nabavljala kompjutere za decu ovog dela naše zemlje, organizovala gostovanja ruskih muzičkih sastava po selima Kosova i Metohije i predvodila mnoge poduhvate za pomoć Kosovu i Metohiji kao predsjednica društva Srpsko-ruskog prijateljstva. Na njen predlog, gradonačelnik Moskve Jurij Luškov je omogućio izgradnju moskovskog sela u kosovskom mestu Istok, gde je 75 porodica dobilo nove kuće. Među nagradama koje je dobila za svoj humanitarni rad posebno se izdvajaju nagrada Lista novosti za podvig godine i orden za veru i vernost Andreji Prvozvani, Centra nacionalne slave Rusije. Puno tih sjajnih bleštavih trenutaka koje su zaista nalik na pozorišni san u stvari. Mislim da sam uvek živela jer sam tako i rođena negde na ivici između realnosti i scenskog, da kažem, maštanja. I mislim da su mi se zato i ostvarivale neke želje, jer sam umela da verujem da sve može da se ostvari. U stvari, to je bila moja razmaženost deteta koje je raslo u pozorištu i videlo da u principu možeš da odeš u neki drugi vek, možeš da postaneš neko drugi. Znači, sve je moguće. I kada čovek misli da je sve moguće, zaista mu se ostvaraju mnogi prostori. I tako sam uspevala, eto, vidjet ćete u društvu i te fotografije kako je 500 dece otišlo u Rusiju, pa Golootočani, 50 Golootočana koji su prvi put na neki način rehabilitovani upravo tim putovanjem i primljeni u Rusiji i doživjeli da im se neko zahvali za njihovu veliku ljubav, čime su, mislim, potvrdili da je neuništivost same ljubavi, mislim da je ljubav neuništiva, ako je zaista prava. Ne samo pojedinca prema pojedincu, nego i naroda prema narodu. Ovde, evo, u Skadarli sa kosovskim božurima primali smo i Mihalkova i bilo je jedan period kada državnici nisu hteli da primaju ruske, da kažem, ruske političare koji su dolazili sa pomoći Kosova i Metohiji, onda je naše malo društvo ovde, da kažem, ih, da kažem, primalo u Beogradu i naravno ono što smo uvek pokazivali, to je Skadarlija. Evo sada se Božuri spremaju za put u Kirgistan. Stalno je uzbudljivo sa, da kažem, sa tim, kada si u žiži
vekovne ljubavi koja toliko traje, koja ničim, eto, pričala sam malo pre, ničim ne može biti uništena, čak nije bila uništena ni pod šibama, ni pod lancima, ni pod... Onda se zaista dešavaju mala i velika čuda. A eto, ovo mesto vezuje za susrete sa takvim ljudima. Ali pre svega sam vas dovela ovde zbog ove priče o prodaji karata, kako je sve moguće kada nešto veruješ. Ja mislim da mlad čovek u principu bilo koji posao da radi treba da se bori i da, eto, po principima kvantne medicine u ovom teškom vremenu treba da znamo da nam mala pobeda u stvari jeste velika pobeda. Da neki mali pomak koji ostvarimo u životu otvara ogromne perspektive, da jedan trenutak može da izmeni život i da samo je potrebna ljubav, vera, trud. Što kaže ovaj alhemičar u Koelju? Da kad čovek nešto želi, mislim da mu se ceo kosmos pomaže da uradi ono što želi. Samo što mi nekad ne znamo šta je ono što želimo i to je ono što je naš veliki problem. Kažite zašto ste mi prišli, gde idete sutra? Putujemo sutra za Kosovo, na Vidovdan. Prebavili smo dosta kilometra, idemo iz Banata, Kumane, Banat, Novi Sad, da podršku damo tamo našim ljudima koji žive, da znaju da nisu sami, da imaju pored sebe nas koji činimo sve zajedno. Svaka čast, tako ćete ulepšati ovu emisiju. Ako zaboravimo njih, zaboravili smo sve. Tako je. Ulepšali ste ovu emisiju, hvala vam. Slikamo se. Dobro, nema problema. Sa Ivanom Žigom smo stigli i pred Narodno pozorište, gde je prvakinja drame od 1999. Od uloga koja je ostvarila u ovom teatru posebno se izdvajaju role gospođice Julije u istoimenom Strindbergovom komadu, Elize Doolittle u Pigmalionu, Nastasije Filipovne u Idiotu Dostojevskog ili recimo Nine u Čehovljevom Galebu. Pored toga, igrala je i u drugim teatrima, najviše u Beogradskom i Jugoslovenskom dramskom. Kosovka devojka u scenskom spektaklu Kosovski boj reditelja Petra Zeca, Koštana u istoimenom komadu Bore Stankovića, Dezdemona i Lady Macbeth u Šekspirovim tragedijama ili, na primer, Mileva u Krmećem kasu i Zora Šišarka u Beloj kafi Aleksandra Popovića. Samo su neke od njenih uloga koje je ostvarila van matičnog narodnog pozorišta. Iza sebe ima Ćurana poznatog festivala komedije u Jagodini, Zlatnog viteza u Moskvi i mnoge druge prestižne nagrade. Nisam mogla da izdržim da bar jedan kadar ne pogledam ovu predivnu zgradu u kojoj je jedan čarobni svet, ja to zovem plišani mikrokosmos u kome se ostvaruju snovi. Puno ih je bilo. Prošetali smo i Dobilićevog venca gde se nalazi Ivanina omiljena poslastičarnica. To je još jedno Ivanino utočište u njenom rodnom gradu. A ovde volim da dođem na sladoled, to je blizu pozorišta i bez šećera je sa glukozom zamrznuti jogurt.